Ko ste vi? Novina televizije Pink. Vi niste novi. Da li je u redu da neko od vaših simpatizera kaže neka ga ubiju? Koga da ubiju? Misleći na Vi predsjednika ste Srbije. izmislili atentat večera. Vi ste objavili da se ovdje dešava nekakav atentat. Šta znači to neka ga ubiju? Vi prenosite atentat uživo. Vi niste normalni. Vi ste prošli put, ako se ne veram, u martu Vi mjesecu dižete nasilno paniku i ušli u pravite haos televiziju u RTS. državi. Vi Jeste širite ušli lažne prošli vesti. put Kakav nasilno u atentat? RTS? Kakav atentat? Vidite vi negdje atentat ovdje? Ja vas Čemu samo vi pitam pričate? kako komentarišete to A što to vaši što je vaš šef simpatizeri kažu politička neka ga kukavica i što večeras ne sme da dođe na upitnik i što će negdje drugo možda da snima emisiju, što se tako uplašio govoriti 3 njima. studentkinje, to je drugo pitanje. Znači ja vas pitam, gdje vi vidite atentat? Zašto ste objavili atentat? To što vaši simpatizeri malo pre pričaju Koji neka ga simpatizeri? ubiju. Čiji simpatizeri? Evo, Ove malo dame pre sam ovdje, bio evo pitajte prisutan i njih. jedna žena je rekla neka ga ubiju. Koga vi više lažete 8 godina? Pa neće ljudi da trpe više vaše laži. Hoćete Obećavam, da odlučujete? ja vam obećavam, televizija Pink će biti zatvorena, a Željko Mitrović će završiti zatvor. A ko ste vi da o tome odlučite? Zašto pretite? Zašto pretite? Ja vam obećavam. Obećava, ne Ja preti. vam garantujem. Televizija Pink će biti zatvorena, a Željko Mitrović će A na završiti koji zatvor. način ćete vi to da sprovedete? Što će Zakonski. političkih promjena, normalna policija, normalno tužilaštvo, Pa i normalni znate sudovi koliko imate da podršku pitaju građana. Željka Mitrovića zašto nije platio porez, Platio zašto do mu je poslednjeg država dinara, oprostila mislim, porez? nemojte da govorite neistinu. zašto mu država daje subvencije za izvoz, Nemojte da govorite zašto neistinu, država vrlo dobro znate da finansira ste televiziju izašli sa Pink svim koja je takvim propagandna mašerija Srpske napredne stranke i jednog ličnog režima. To je to. Prijatno, hvala.